Kako bi promovisali knjige i čitanje prvenstveno kod dece, u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi su prvi put povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga, koji se obeležava 14. februara od 2012. pokrenuli akciju prikupljanja knjiga za vrtiće. Upravo smo zato i ovu akciju namenili vrtićima na našoj teritoriji, ali imamo u vidu jedan vrtić na teritoriji Sremske Mitrovice. Naši sugrađani zaista imaju sluha i podržavaju ove lepe i humane akcije, tako da možemo reći da ovog puta u svim ograncima Staropazovačke biblioteke su pristigle dečije knjige, znači dečiji naslovi koji naši sugrađani rado daruju. Tako da možemo reći da smo zadovoljni. Knjige ne moraju biti nove, bitno je samo da su očuvane i da se mogu koristiti, a sa ovom akcijom će nastaviti narednih godina, ali svakodnevno su njihova vrata otvorena za one koji hoće da im poklone knjige. Kako kaže direktorka Dragana Milaš, tokom cele godine oni dobijaju poklone, a prošle godine je to bilo oko 1400 naslova. To je jedan vid bogaćenja našeg fonda, tako da prošle godine smo imali oko 1400 poklonjenih knjiga i ja se ovom prilikom zahvaljujem svim našim sugrađanima na poklon knjigama. To su pojedinci koji svoje male biblioteke prosto nemaju više mesta kod kuće i onda pronalaze mesto za smeštaj tih knjiga u našoj biblioteci, što je nama veoma drago da se te knjige ne bacaju, jer mi zaista ovde vršimo odabir i knjige neke zaista se pronađu i neki retki naslovi, stari naslovi koji se više ni ne štampaju. Svaka poklonjena knjiga nađe svoje mesto na policama u nekom od 8 ogranaka Staropazovačke biblioteke, čiji knjižni fond trenutno broji preko 180.000 publikacija.